Pukla nam je konekcija, tako da zadruga kreće za 10 minuta.
Zadruga kreće za 5 minuta, evo skida nam se.
Zadruga kreće za 2 minute. Ko bude na lajvu dobiva moderatora, ključ onaj i dobiva 5 eura. Ko bude na lajvu dobiva kurac usta. Ko bude na lajvu dobiva moderatora. Svakih minutu dijelimo moda. Malo se zezamo, ali stvarno sad kad bude zadruga kreće, kada lol kao zbagovo se. Zadruga kreće kad dođe 70 ljudi.
Zadruga kreće za 5 minuta. Ne! Sad će mi baka jebat sve. Nemoj. Ne, sebi, eke, sebi da Freddy dođe. Da me jebe u guzicu. Smanji, smanji, smanji. Smanji. Evo sad. Jebat će me Freddy dva puta. Čuješ se, Ko se subscribe-a dobi moderatora? Može. I ko komentira? I dobi no, jedan... Ako, daj mi recite kako vam ide PayPal račun da vam možemo donirati. Ako hoćete... Komentirajte da dobijete moderatora. Znači zvaćemo svakih... Znači da se ne lažemo, nećemo svakih 2 minute, ali za svakih, na primjer, 10 minuta izlačimo i neko dobiva, na primjer, $20. Zavisi koliko ono. Napišite u chat... Da vam možemo dati moderatora. Od brojeve od 1 do 100 napišite i izvučemo pobjednika. Na 120 ljudi ide zadruga. Aj ljudi, ako nije problem, napišite nešto u chat da nije dosadno sad kad nam se skine ova zadruga, gledat ćete sat vremena, najnoviju epizodu. Samo napišite nešto da nam nije dosadno do tad.
Amor. Evet. Ну, че се за люди гледат, ако ми радимо глупости овие? Zadruga počinje. Drugi kadar. Ne moš pricu pa jedno ti sve. Moš pricu pa jedno. Šta je bilo? Aj sad nemoj bez biđenja. Čekaj. Aj, pičku je na mrtva zmrtva. Gdje? Pičku je na smrtva. Pičku je na smrtva. Tato ti karam. Pičku je na smrtva. Aj, dođi da ga popušiš. Pičku je na smrtva. Govno je na smrtva, smrtva. To je smrtva. Aj, kjepičko, jedna smrtka, dođi vamo, bre.
Otoči vamo! Otoči vamo! No, no, jeli. Otoči vamo! Aj, otoči vamo, pičkojna! Ne možeš to imamo. Ej, ode live. Zelam se. Aj, sorry. Aj, sorry. Ja, pičko, sorry, šta pičko, sorry. Šta pičko? Šta pičko, sorry, aj, to vrši. Jebem ti mamu, jebem ti tatu, jebem ti bratu, jebem ja te majci, ili si majku Laura. Sutra ona nakso ta neka na majcu. Jebem ja te sve ti majku, majku na uranku. Jebem sam ti majku, majku na uranku.
Kreni. Hajde, Andraš. Nerviraš, više si kup tu četkić, nemoj da zaboraviš. Mađarecu ću jedno. Ja nisam još gledan, ali da mi se nešto jede. Ali ne znam šta. Ovo znači da sam baš, ja mislim da je pokvareno. Gdje si mi stavio sad čašu, jebote? Pa, stavio sam te tu! A ti tu! Ajde, nacrtaj mi! Nacrtaj mi, ajde, ti tu! Pa, nacrtaj! Kruk sam stavio tu! Ovdje sam ga bio stavio, sad je tu! A stratirate moje stvari! Pa, što ti djeraš mi četicu? A šta ti? Ajde, bježi! Ma, maš! Ma, maš ti! Maš ti! Ma, maš ti! Maš je poveti mater! Ona je naš smrdljivo, jebali te da te jebali su. Jebim ti malo. Ej, fizički kontakt, makni se. Svaću obezbeđenje. Puj, džubrena, smrdljivo. Puj, ovno je da. Puj, evo ti rano šujeme, smrdljivo da ti jebem. Mrš, mrš. Ne volim da ti matim, ti jebem smrdljivo. Čekujem ti jebem. Jo, ne možeš. Ne možeš ništa ne raditi, ja. Vidio ovo, ne, nema se tuči. Hajde doći tu sad, tuči sad, nema. Hajde doći tuči. Hajde. Kare, stoj. Kare, stoj. Kare. Kare. Jedi, ko? Staj. Aj, sorry, stavno. Ma šta sorry? Šta sorry? O što je bilo? Ajde šta je tuči? Ajde tuči! Ajde tuči! Brž! Primi! Ajde primi! Šta je bilo? Šta je bilo? Gdje je bilo? Pusti, pusti. Pusti. Gdje je rastok? Aj, svali je.
Samo da znaš, ovo je zadnji opuštaj. Ajde. Još jedno, znaš, još jedno. Malo pa smatruj, ona. Nemoj daj, diskvalificirat će nas ono bez veze. Pa kad ti ti... Ajdemo spavati, a? Ajde. Ajdemo se.